Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju sa. Tačnije, dobrodošli na još jednu satovu letnju patrolu. Sa nama su naša patrolna vozila Mazda CX-60. Ovo je Molova benzinska stanica sa kojoj ste već navikli da startujemo sve naše patrole. I danas vas čeka još jedno pravo uživanje. Međutim, danas ne idemo ni u Grčku, to smo obradili ove sezone, ne idemo ni u Tursku, ni u Bugarsku, ni u Crnu Goru. Danas vas vodimo na jedno sasvim novo putovanje. Obećali smo da ćemo se ove sezone potruditi da vam pokažemo neke nove destinacije, da idemo na mesta na koje nikada nismo bili. I zato danas putujemo do Italije. Tačnije, putujemo do grada Rimini, koji je interesantan svima onima koji vole dugačke peščane plaže i more, onima koji vole istoriju, onima koji vole dobru hranu i onima koji vole dobar provod. A naše turističke agencije kažu da je Rimini veoma popularan kod naših turista koji na more putuju sopstvenim prevozom. Međutim, do Riminija moramo da prođemo pored Venecije, a u blizini Venecije još jedno popularno letovalište, a to je Lido di Jezolo, tako da ćemo i tamo da svratimo i sve to da vam pokažemo, a izlet do Venecije se naravno podrazumeva. Međutim, dok putujemo kroz Italiju, postoji nekoliko dodatnih stvari koje želimo da vam pokažemo, koje su atrakcije za sve nas koji volimo automobile i automotosport. Je Italija kao kolevka automobilizma i autosporta, ima mnogo toga da vam pokaže. Vidjet ćete neke stvari koje ste možda gledali samo na televiziji. Sad imate priliku da ih vidite uživo ako putujete do Riminija. U svakom slučaju, čeka nas 980 km putovanja, neki kilometar više. Dakle, jedan zaista dugačak put. A budući da sve ne može da stane u jednu emisiju, dakle i Rimini, i Venecija, i Lido di Jezolo i sve te atrakcije, na neki minuti moramo malo da uštedimo. Pa onda ono što smo vam pokazali naše prošle patroli do Brača, put od Beograda do Zagreba, sada ćemo još malo da ubrzamo, jer nema ništa između Beograda i Zagreba, dosta dosadno putovanje, bezbedno, dakle ravno, prazno. I u suštini kada krenete od Beograda, resetujete kilometraža nula naplatne rampi Šimanovci i mi ćemo dakle brojimo kilometre. Do granice vas čekaju 4 benzinske stanice. Imate radove u zoni isključenja za Rumu i za Šabac koje je zatvoreno. Tu malo vozite između barijera. Kada stignete na granicu, računajte da ume da bude velika gužva, naoružajte se strpljenjem, bolje krenete malo ranije. Onda kad pređete granicu, u samoj Hrvatskoj imate 8 benzinskih stanica, prav autoput i ništa posebno vredno pažnje. Mada na jedno 50 km puta ovako, sve deluje na oko da je dobro, međutim, neravan je koloz, hrvatski putari su to obeležili, smanjili su ograničenje brzine na 100 km na čas, tako da poštujte to, malo usporite i nećete imati apsolutno nikakvih problema. I tako vam je nekih prvih 300 km, dakle, ravno, dosadno i na kraju krava bezbedno zbog svega toga. A na 312. kilometru, kao i našoj prošloj patroli ovuda, nailazimo na radove. Dakle, svi moraju da pređu na levu stranu autoputa i oni koji idu u pravcu Zagreba voze jednom trakom. I tako, kao što ovde piše, 19,5 km. Ako vam se pokvari auto, ako imate problem, nemate gde da odete, dakle, tu je sigurno zastoj, sigurno je kolona. Na kraju krajeva, ako vozite iza sporo kamiona, također nemate kud. Tako, budite strpljivi. Kad će ovi radovi biti gotovi, još uvek ne znamo. Dakle, imamo informacije, ali ne precizne. Nezvanično smo saznali da bi do 25. jula trebalo sve da bude završeno. A da li će tako i biti, ostaje da se vidi. Naplatna stanica Zagreb. Naravno, možete da platite gotovinom na onim prolazima gde imate operatera, možete da platite karticama na prolazima gde postoji samo mali bankomat i možete da platite elektronski, kao što upravo mi sada plaćamo. Da biste imali tag za prolazak kroz hrvatske naplatne rampe, treba da ovde zastanete, naplatne rampe možete da kupite ili na petlje Lučko, odnosno tamo kod Zagreba. Sam tag košta 15 evra, kada uplatite recimo 100 evra dodatno, tako je posle trošite, dobijate 120 evra na račun, imate mali poklon i na kraju krajeva ti evri vam važe koliko god godina da ih čuvate, dakle možete ovaj tag da koristite i ove i sledeće i neke druge godine i može se prebacuje iz automobila u automobil bez ograničenja. Na dosta mesta iznad autoputa videli smo ovakav baner podsjećanje da u slučaju zastoja morate da se pomerite levo ili desno da biste propustili vozila hitnih službi.
Ovo nije zvaničan saobraćajni znak, ali je jako lepo što se neko setio da podseti vozače da je, ako ništa drugo, kulturno pomoći nekome da brže stigne do bolnice. Stižemo do prvog isključenja za Zagreb. Dalje pratimo putokaz za Ljubljanu. Na 351. kilometru, kada smo naše prošle patrole išli vuda, ovde su bili i radovi i 6 kilometara je bilo blokirano ovde sve. Kao što vidite, sada su sve barijere pomerene u stranu, radova više nema i vozi se slobodno. Sada praktično vozimo obilaznicom oko Zagreba i tu treba očekivati gužvu. Kilometar i po pre petlje Lučko, pre mesta gde se odvajaju svi oni koji idu prema Hrvatskom primorju, prema Rijeci ili prema Splitu, stajemo u kolonu. I ovo očekujte u jeku sezone. Dakle, gužve su jako velike i iako mi nastavljamo dalje prema Ljubljani i ne bi trebalo da je gužva na tu stranu, dok ne prođemo petlju Lučko, dok svi ne odu prema obali dole, ovako idemo malo po malo. Kad već ne mrdamo nigde iz kolone, staćemo za trenutak da objasnimo zašto idemo prema Ljubljani, a ne idemo desno prema Rijeci, jer bilo oni koji su nam predlagali da odemo za Rijeku, pa odatle za Trst i kaže tako ne morate platiti slovenačku vinjetu, uštedeći ćete, a stići ćete jednako brzo. Ako pogledamo ovu kolonu, jasno je zašto ne želimo da skrenemo desno. S druge strane, ako idete tim putem, putarina do Rijeke i nazad je skuplja nego nedeljna slovenačka vinjeta. Doduše, ako idete na more 10, 12, 15 dana, morat ćete kupiti onu skuplju mesečnu slovenačku vinjetu. Ali i tada je ušteda, idući prema Rijeci i nazad, mnogo mala da biste imali rezona da čekate u ovakvoj koloni. Dakle, ako nastavljate za Ljubljano kao i mi, držite levu traku i tako prolazite brže pored kolone, a kad prođete isključenje, čeka vas čist put. I u nastavku pratimo putokaz za Ljubljanu i ovde držimo levu stranu autoputa. Nakon skretanja kolovoz je nešto neravniji, a na 381. kilometru su radovi zbog kojih vozimo zaustavnom trakom 300 metara. Evo nas i na poslednjoj naplatnoj rampi u Hrvatskoj. Putarinu plaćamo 90 centi. Stižemo i do bivšeg graničnog prelaza između Hrvatske i Slovenije. Od ulaska Hrvatske u Schengen zonu, ovo je zapravo postalo mesto gde samo malo usporite vožnju i nastavljate dalje. Dakle, više nema čekanja, kontrola, bilo čega. A tako je i na slovenačkoj strani, i ovde se samo prolazi pravo. Ali pre nego što nastavite putovanje, ne zaboravite da kupite vinjetu, odnosno da platite korišćenje slovenačkih autoputeva. Jedna opcija jeste kada prilazite granici ovde, da gledate tablu sa desne strane, skrenete desno, zaobiđete granične prelaze, dođete ovde na jednu kućicu i tu kupite vinjetu. Druga opcija, ako ste promašili to skretanje, pogledajte ovde iza, piše prodaje na mesto za 1 km, nastavite dalje, onda stanete, kupite vinjetu i vozite se. Ono što nikako ne smete da uradite, jeste da ako promašite to skretanje, stanete ovde i onda se vratite u rikvers kako biste tu kupili odmah na granici. Ovde često stoji policajci, naplatit će vam kaznu za vožnju u rikvers autoputem, a to je, kako sam ovde rekli, 300 evra. Zato je naša preporuka da lepo od kuće sve uradite. Mi smo tako radili, dakle, otišli smo na sajt evinjeta.dars.si, napravili svoj nalog, dakle ime, prezime, email, adresa, formirali taj nalog, onda lepo odabrali šta kupujemo, platnom karticom to sve izmirili i na email adresu svoju dobili ovakvu jednu potvrdu da smo kupili vinjetu za vožnju kroz Sloveniju. Pričemu ono što je interesantno, lepo kada birate šta kupujete, kliknete i od kog datuma želite da vinjeta važi, tako da možete unapred sve to da rešite bez ikakve muke. Inače, sedmodnevna vinjeta košta 16 evra, a vinjeta za mesec dana košta 32 evra, ne postoji ni jedna opcija između toga. Inače, kad smo već spomenuli kazne, evo, na ekranu možete upravo da vidite koliki su iznosi ako vas uhvate da ste uradili nešto drugo što ne biste trebali. Inače, da znate, kazne se plaćaju na licu mesta u iznosu od 50%, naravno ako odmah platite.
Sat Plus, svi odgovori na pitanje i probleme, kako podesiti tag za put do Grčke. Dve patrole do mora, Italija i Hrvatska, Lido di Jezolo, Venecija, Rimini, Split i Brač. Vozili smo Renault Clio za 2024. Istražujemo kome se isplati CNG, zašto se ubija metan u Srbiji. Novi Sat Plus. Kilometar kasnije je i prva benzinska stanica u Sloveniji. Zaustavljamo se za kratko i beležimo cene. Na ovom mestu nemaju tečni naftni gaz. Nešto kasnije je isključenje za terme Čatež, koje naši turisti rado posećuju. Na 410. kilometru je Petrolova pumpa gde imaju tečni naftni gaz, pa tu beležimo cenu. Narednih 45 kilometara kolovoz je u jako dobrom stanju, ali svakako nemojte žuriti, pogotovo ako vas ovako prati kiša. Prolazimo nekoliko isključenja i 4 tunela. Svo vreme pratimo putokaz Ljubljana. Stižemo i do prvih radova. Kao što vidite, ovde su umesto tri standardne autoputske trake napravljene 4 po 2 u svakom smeru da bi se povećao protok vozila. Međutim, ova traka koju mi vozimo široka je samo 2,2 metra. Da biste prošli oko pored kamiona, ne gledajte u kamion, gledajte ispred sebe ili čak gledajte u ivicu ove ograde koje je sa vaše leve strane, jer auto se vozi pogledom, ponavljamo to mnogo puta, i onda nećete imati problema da prođete kroz ovako uži prolaz. Radovi i ovako uzak kolovoz traju 3 km. Približavamo se Ljubljani i ulazimo u tunel Debelih riba. I konačno negde skrećemo, tačnije ne skrećemo nigde, nego držimo svoju levu stranu autoputa i pratimo putokaze za Trst. Praktično posle skoro 490 km mi i dalje nigde nismo skrenuli, vozimo samo svojim putem i nastavljamo pravo. Na čitavoj ovoj deonici prolazimo nekoliko isključenja za Ljubljanu, evo ga jedno ovde upravo pred nama, i očekujte da je ovde uvek velika gužva, dakle vozi se sporije, puno je automobila i spremite se na to. Na 496. kilometru razdvajaju se putevi onih koji idu možda za Austriju, kao što smo mi išli tokom naših zimskih patrola, i svih nas ostalih koji idemo i nastavljamo dalje za Italiju. Dakle, mi ovde držimo levu stranu. Kao što smo i očekivali, na ovom delu puta je zaista velika gužva. Posle skoro 20 km saobraćaj se konačno malo raščistio, barem na ovu našu stranu, s druge strane je i dalje gužva. Dakle, i leti i zimi na ovoj deonici računajte na sporiju vožnju. Kada se odvojite prema Kopru i prema Trstu, tu je uvek kolona i ne možete nikako da preskočite taj deo puta. Naša sreća nije dugo trajala. Ponovo stajemo u kolonu, ja vozimo 20-ak na sat, ne više. To vam je ta zapadna Evropa. Da smo lepo krenuli za Grčku, nigde osim na granici ne bi ovako vozili u kolonu. Prolazimo isključenje za čuvenu Postojinsku jamu. Ko želim, ovde zaista može kvalitetno da provede vreme. Mi nastavljamo dalje. Kada stignete do ovih tabli iza mene na 551. kilometru, na prvi pogled sve deluje potpuno jasno. I svi će ovde nastaviti pravo autoputem prema Trstu i onda dalje prema Veneciji. Međutim, ako idete vikendom, kada je najveća gužva, kada ovde je zaista prometno, i pitate navigaciju kuda da prođete, većina navigacija usmjerit će vas da skrenete ovde desno. Plava tabla pokazuje da to više nije autoput, nego da je magistrala, međutim, taj put je i brži i kraći. E sad, na nama je da danas prođemo tim putem desno, da vam pokažemo alternativu, ako je ovde velika gužva, kuda možete da prođete. Dakle, na ovom mestu skrećemo desno i pratimo putokaz Nova Gorica. Ova tabla liči na onu za autoput, a evo i saobraćajnica liči na autoput, samo što nema zaustavnu traku. Jedina mana odnosno na autoput jeste što je ovde ograničenje brzine postavljeno na 100, odnosno 110 km na čas, odnosno 80 u tunelima, ali pošto nema gužve, onda možete da vozite svih 100 km na čas. Zaustavna traka vam neće nedostajati, jer ovde svakih malo imate svakih par stotina metara, ovako jedno proširenje, takozvani SOS parking, tako da tu možete da se zaustavite čak i mnogo lakše nego na autoputu u zaustavnoj traci. U svakom slučaju,
Pošto nema gužve, ovo je mnogo, mnogo udobnije rešenje. Ovakvim putem vozimo 42 km. Na tačno 593. km od početka naše patrole stižemo na bivši granični prelaz između Slovenije i Italije. Dakle, ovde više nema zaustavljanja, obe zemlje su u Schengen zoni, tako da nastavljate samo pravo. A odmah posle toga, evo gore putokaz, kaže Trst, Venecija, autoput. Evo nas na autoputu, tako da samo nastavljamo put cilja naše patrole. Ovo deluje kao potpuno nova deonica autoputa koja je nedavno izgrađena. Nismo ni znali da ona postoji, tako da je to zaista dobra vest. Čita ova ideja da skrenemo prema Novoj Gorici i sa te strane uđemo u Italiju, moramo da kažemo da vam se zaista dopada. Ono što je takođe dobra vest jeste da ako vas italijanska policija zaustavi zbog nekog saobraćajnog prekršaja, kaznu možete da platite na stanici mesta i platit ćete 30% jeftiniji. S druge strane, ono što je loša vest jesu sami iznosi za kaznu koji su ozbiljno visoki. Stižemo i do prve naplatne rampe u Italiji. Ovde uzimamo karticu. Na ovom mestu ponovo se spajaju dva pravca. Onaj glavni koji vodi autoputem preko Sežane, Monfalconea, odnosno Trsta, i ovaj koji smo vam mi pokazali, koji vodi preko Nove Gorice. Ako idete autoputem kroz onu gužvu, preći ćete 63 km, ako idete preko Nove Gorice i ovim delom novog autoputa, preći ćete 59 km. Dakle, ovo je 4 km kraći pravac i zbog toga što ima manje automobila, definitivno je brži. Dakle, mi smo sada potvrdili da je ovo mnogo lepše za vožnju. Sada nam ostaje da ovde skrenemo polako i da se uključimo na autoput koji vodi od Trsta prema Veneciji. A kad vidite ovu scenu, znate da ste u Italiji. Desna traka zauzeta je stotinama kamiona koji idu jedan za drugim i to svi idu 90-100 na sat. A leva traka je zauzeta, naravno, putnički automobilima i svi voze ujednačeno 110-120. I to je to, nema sad ni levo ni desno. Tako sednete i talas vas bukvalno nosi. A ovo je možda najčuvenije skretanje među našim turistima koji putuju ovuda. Skretanje za Palma Novu, jer u Palma Novi se nalazi legendarni tržni centar sa poznatim brendovima i sasvim dobrim popustima. I većina novca ostane tu, a ne na plaži. Na ovom mestu držimo levu traku i pratimo putokaz za Milano i Veneciju. Desno se ide za Udine. A ovo je autoput, sve je novo, sve je kao staklo i pogledajte koliko traka ima. Doduše, samo privremeno, posle se sužava na 3. Zaustavljamo se na prvoj pumpi. Jedna interesantna stvar ovde na pumpama u Italiji, pogotovo na autoputu, jeste da za istu vrstu goriva imate dve različite cene. Jer ako sami sipate gorivo, onda vas dizel na ovom mestu košta euro i 719, odnosno benzin euro i 884. Ako neko dođe da vas usluži, dakle toliki komfor želite, onda ćete platiti skuplje. Dizel 1,929, odnosno benzin preko 2 evra. Dakle, ako ne umete ili nećete da sipate, to morate da platite. Vožnju nastavljamo zaista odličnim autoputem. Obratite pažnju da u Italiji, kao i u Srbiji, funkcioniše sistem meranja prosečne brzine na autoputu. On se ovde naziva Tutor, a kamere se nalaze upravo na ovakvim portalima na kojima su ujedno i ekrani sa promenljivom signalizacijom. Evo upravo piše ovde Control Electronico della Velocità con Sistema Tutor i evo i kamere dole. Dakle, meri se brzina od rampe do rampe. Ono što ne znamo jeste kada će te kazne početi da stižu za Srbiju. Do sada nismo čuli da je neko dobio neku kaznu u našoj zemlji sa tablicama iz Srbije. Kada će to početi, da li će, živi bili pa videli. Bolje je da poštujete ograničenje, da vozite brzinom kojom voze lokalci, jer oni znaju koji deo sistema radi, a koji ne radi. Iako autoput ima tri trake u jednom smeru, opet kolona, opet stojimo i opet čekamo. Kao što rekoh, možda bolje smo ipak krenuli za Grčku. Dobro gledajte u levi retrovizor ako se nalazite u levoj traci, jer ljudi žure da se ubace tik ispred vas, da iskoriste što više ovu treću traku koja privremeno ne postoji zbog radova na putu.
a odavde po dve trake u svakom smeru bez zaustavne trake. Pa nek neko posle kaže da ne postoji autoput bez zaustavne trake. Ovako vozimo punih 10 km. Evo još jedne interesantne stvari na autoputu kroz Italiju. Ako se parkirate pored jednog od restorana iz lanca Chef Express, imate mogućnost da skinete njihovu aplikaciju, da se povežete na njihov Wi-Fi i onda na telefonu, kao što ovde piše, da pratite šta vaš auto radi na parking. Unutra odmarate, a nadgledate svoj auto da znate da je bezbedan. Mi smo naš auto parkirali na deo parkinga koji nadgleda kamera broj 4. Takođe, na ovom mestu nije loše napraviti i kraću pauzu. Uz kafu ili osvežavajući napitak, ovde možete pojesti neki sendvič ili, naravno, picu. Prati u Drive Cafe, tvoj najbolji razlog za pauzu. Ekskluzivno na NIS Petrolu i Gazpromu. Još jedna deonica sa radovima i dve trake je na 672. kilometru. Iako je cilj naše patrole Rimini, obećali smo da nećemo preskočiti da vam pokažemo kako izgleda u letovalištu Lido di Jezolo. Iako možete sa autoputa se isključiti na sledećem isključenju, mi biramo da izađemo ovde, prateći put ka Znoventa, jer smatramo da je bliže i brže ovde. Još jedan razlog da se ovde isključite jeste još jedan veliki čuveni tržni centar u Noventi. Dakle, i to je mesto gde ostaju pare, a ne na plaži. Prolazimo naplatnu rampu, gde plaćamo 6,9 evra. Ako ste krenuli u tržni centar, vaš je posljednji izlaz sa kružnog toka, a ako pratite našu patrolu, idete za Lido di Jezolo, onda skrećete na drugom izlazu i evo ovde dole na asfaltu piše Jezolo, tako da ne možete nikako da promašite. Do samog letovališta ostalo je još 20 km. Sada samo dobro pratite putokaze i nakon 6 kružnih tokova stižete na cilj, Lido di Jezolo. Sve što Lido di Jezolo može da ponudi uglavnom je novijeg datuma. Razvoj grada kao turističke destinacije počeo je tek posle Drugog svetskog rata, a većina današnjih hotela i apartmana izgrađena je decenijama kasnije. Ipak i pored toga, opšti je utisak da mesto deluje uređenije, komfornije nego mnoga slična recimo u Grčkoj. Glavne ulice su dovoljno široke sa prirodnim zelenilom, a sadržaji koje Lido pruža odgovaraju nečemu što bi inače mogli da pronađete u bilo kom gradu, uključujući i veliku bolnicu gotovo na samoj obali. Čitav život ovde je orijentisan na ulicu koja je u zaleđu plaže, odmah iza prvog reda najvećih hotela. Realno to nije jedna ulica, nego više njih koje se nastavljaju jedna na drugu, ali taj glavni pravac na kome su sve prodavnice, restorani, koji formira pešačku zonu, uveče proteže se kilometrima paralelno sa plažom. Kao da imate centar grada koji je veoma izdužen. Iako Lido di Jezolo ima oko 25.000 stanovnika, ovde godišnje dođe i preko 6 miliona turista. Šta je zapravo ovo mesto, najbolje govori podatak turističke organizacije koji kaže da samo hotela različitih kategorija ima preko 300. Glavna karakteristika Lido di Jezolo jeste zapravo kilometarski dugačka peščana plaža. 12 km sitnog peska, širokog od 30 do čak 100 metara. Međutim, ono što će vas i oduševiti i zaprepastiti jeste što ovde ima na desetine hiljada ležaljki i suncobrana. Ali svaka ležaljka ima svoj broj, tačnije slovo koje označava red u odnosu na more i broj koje označava koliko je ležaljka udaljena od same staze kojom se pristupa plaži. Ovaj broj dobro zapamtite i vi, ali i vaša deca, jer ako ne zapamte broj, možda ćete ih tražiti ovim hiljadama ležaljki ovde nedelju dana. A broj pamtite zato što će to biti vaša ležaljka do kraja godišnjeg odmora. Kad dođete ovde u Lido di Jezolo, dobijete ključ od sobe i dobijate tačno koji je broj vaše ležaljke. Uračunate već u cenu boravka ovde. Kad iđete na plažu, pogledajte ovde, tu su oznake da znate tačno gde je plaža vašeg hotela. I onda ne morate ujutru da žurite, da stavljate peškire, da se budite pre svih. Znate da imate rezervisanu svoju i već plaćenu ležaljku tokom čitavog godišnjeg odmora.
S obzirom na broj turista koji dolaze u Lido di Jezolo, ne čudi što je zabava izvan plaže raznovrsna. Doduše na momente i vašarska, ali svakako bogata. Ko ima sitniju decu, posjetit će Luna Park ili će otići u Tropikarijum da uživa u šarenom životinskom svetu. Ko je željan malo uzbuđenje i drugačije vodene zabave, ima na raspolaganju Caribbean Bay Park sa sitnim zlatnim peskom. Kupanje se podrazumeva, spuštanje niz tobogana, ali i prskanje vodenim topovima sa gusarskog broda ili bungee-skok sa tornja. Sve u svemu preko 40 lokacija i atrakcija na jedno mesto. Mada Lido je i stecište umetnika. Neki su dizajnirali poznate hotele i zgrade širom grada, a neki izlažu svoje skulpture od peska koje će biti tu sve do septembra. Kada je reč o smeštaju, ovde zaista imate veliki izbor. Hoteli sa 2, 3, 4 zvezdice, stotine objekata je ovde, a soba koju se nalazimo jeste jedna od najjeftinijih. Dakle, ovakav skromni smeštaj, polupansion, dakle doručak i večera, dve ležaljke i suncobran na plaži i autobuski prevoz je čak uključen, 450 evra po osobi za 7 dana. Naravno, ako dođete svojim prevozom, verovatno će biti čak i nešto jeftinije. Kao što rekao, ništa nije luksuzno ovde, evo i kupatilo može to da vam posvedoči. Dobit ćete relativno mali broj ovih sapuna i šampona, morat ćete nešto da kupite ili ponesete svoje. Takođe morat ćete možda i svoje peškire da ponesete, ali sve to zajedno kada pogledate koliko košta u hotelu koji je bukvalno na samoj plaži i nije tako loša ponuda. Na drugom kraju cenovne skale su objekti kao što je ovaj hotel Le Soleil, 4 zvezdice. Za prosečan godišnji odmor ovde potrošit ćete 900 do 950 evra po osobi, ali sasvim je jasno zašto je to tako, koliko ovo luksuznije i prestižnije nego ono što smo vam već pokazali. Možda koja je najveća razlika vidi se kada pogledate u kupatilo. I ne pokazujemo kakva je lavabo, nego kakva je tuš kabina. Pogledajte, ovde imate staklo, a imate i staklo sa pogledom prema sobi, dakle vi vidite u sobu, ali sobe ne mogu da vide vas. Dakle, to je samo sitan detalj, kao što i detalj koliki ovde broj ovih šampončića i sapunčića dobijete mnogo veće nego onim jeftinijim hotelima, tako da me boravak sasvim sigurno prijatniji. Ono što je možda najlepše ovde jeste što je hotel na samoj plaži i ujutru kad izađete na terasu gledate pravo more. Većina restorana i kafića smeštena je ulicama u blizini plaže. Iako su ponekad načičkani jedan do drugoga, ovde nećete čuti nadmetanje glasnom muzikom i probijati se kroz dim i stotine mirisa iz kuhinje. Sve je uredno i organizovano. Naravno, italijanska hrana dominira, ali pronašli smo i lokale sa nemačkom ili čak srpskom hranom, britanski pub ili irsko pivo, sve što poželite. Doduše, baš ta raznolikost ume da zbuni ljude jer su zbog toga cene u vrlo širokom rasponu. Zato bolje prošetajte i pogledajte cene, uglavnom izložene na ulazu u restorane, pre nego što odlučite gde ćete sesti. Sladoled? Najbolje da ga ne jedem. A šta ako stanem na ježa? Kako se ono kaže jež na grčkom? Za sve to je vredno. Putno zdravstveno osiguranje. Iskoristite letnju akciju i obezbedite dan gratis putnog zdravstvenog osiguranja. Dedeor osiguranje. U pravom trenutku. Ako dolazite ovde, svakako najatraktivnija stvar jeste izlet do Venecije. Kako doći do ovde? Tako što sednete u automobil, od Lido di Jezolo odvezete se do mesta Punto Sabioni kroz jedan divan drvore, dakle zaista prelep put, doduše pun vikendaša i drugih automobila. Tamo kad dođete, ostavite automobil na parkingu, dnevna karta košta 6 do 7 evra, ali auto natkriven, fino je sve organizovano. Kupujete kartu za brodić, jedan ovakav, na kako se mi sada nalazimo. Povratna karta košta 19 evra, dakle nije jeftina, ali brodići idu svakih otprilike pola sata do sat, kao da idete autobusom Beograd u Brenovac. Dakle, ovo je klasičan gradski prevoz. I onda kad se ukrcate, 40-ak minuta vas deli plovidbe do ovog mesta gde se sada mi nalazimo. Mi ćemo sada da pristanemo bukvalno nadomak glavnog trga, nadomak pijace San Marco, tako da je to zanimljivo rešenje jer ne morate mnogo da šetate do glavnih atrakcija. Također, ono što je interesantno, dok plovite do ovde, vidjet ćete u moru interesantne strukture i na obali u moru, a to je zapravo projekat koji italijanska država finansira već 20 godina i sada je konačno pri kraju. 5 milijardi evra su potrošili da zaštite Veneciju od velikih plimnih talasa. Bukvalno kada je visoko more, izlaze zidovi iz mora i štite Veneciju od poplave, odnosno štite ovo svetsko kulturno dobro. E sad,
šta je još interesantno? Ako dolazite do Venecije, inače, dakle, ako niste u Lido di Jezolu, interesantnije doći do mesta Punto Sabioni i odatle brodićem do ovde, jer odmah izlazite, kao što rekao, do glavnih atrakcija. Ako idete kopnom s druge strane, kao što mnogi ljudi rade i ostave auto na parkingu sa severne strane, onda je tu čekanje na parking, gužva, pešačite kroz celu Veneciju. Dakle, imate puno, puno više problema, umesto da ovako udobnije stignete i mnogo interesantnije. Venecija je jedan od najpoznatijih gradova na planeti, ujedno i jedan od najposećenijih. Svi žele da vide ovaj grad koji leži na 150 kanala. Ovde se sreću priroda, istorija, arhitektura, priče koje su prerasle u legende, prizori zbog kojih se kući vraćate sa stotinama slika u telefonu. Svakako, jedna od najlepših jeste Piazza San Marco, trg Svetog Marka. Doduše, u vreme naše patrole zatekli smo hiljade stolica spremnih za koncert italijanske zvezde Laure Pausini, tako da nismo mogli da uživamo u svemu što trg može da ponudi. Čitavim prostorom dominira Bazilika Svetog Marka, spektakularan primer vizantijske arhitekture. Ujedno i primer kako je Mletačka republika osvajanjima donosila kući sa raznih strana sveta i materijale i umetničke predmete. Legenda kaže da su čak ostaci samog Svetog Marka ukradeni i prokrijumčareni iz Egipta do Venecije. Nedaleko odatle je Duždova palata, dom vladara Mletačke republike, a ujedno i dom mnogim venecijanskim državnim službama. Baš zbog takvog rasporeda nastao je i ovaj most, nazvan Most uzdaha. Spajao je prostorije suda i obližnji zatvor, a tu su osuđenici poslednji put gledali u slobodu. Obilazak Venecije neće vam biti nimalo lak, jer je ovako zanimljivih mesta na stotine. Pogledajte samo legendarnu baziliku Svete Marije, Santa Maria della Salute. Gde god da se okrenete, vidjet ćete nešto i lepo i značajno. Recimo, ovo je Most Rialto, nekada drveni, danas od kamena. Proteže se preko Grand kanala, najvećeg kanala koji krivuda sa kraja na kraj grada. To je neka vrsta glavne ulice Venecije, ujedno i najprometnije saobraćajnice. A da biste videli glavne atrakcije ovde po Veneciji, ne morate mnogo da pešačite. Mnogo lepše je da koristite gradski prevoz, ali za razliku od nas, oni nemaju autobuse, trolejbuse, tramvaje, već imaju brodiće. Svaki brodić zove se Vaporetto, dakle to je ime za njihov gradski prevoz. Dođete, pronađete ovakvu stanicu, svaka stanica ima svoje ime, lepo ekran sa vremenima kada brodići polaze, gde tačno voze, ne možete da se izgubite. Imate uvek pored i mapu sa linijom gde tačno pristaje sledeći brodić. Za 90 minuta vožnje, toliko važe ta karta, od 9,5 evra, možete da vidite zapravo sve što ste poželi. Jer većina linija vozi u krug, lepo po glavnim ovim kanalima i gde god uđete i izađete, opet je sve nekako blizu i zaista možete da uživate. A kad ste ovde, sigurno ćete poželjeti da uživate negde u pravoj italijanskoj kafi. Dobro pazite gde ćete da sednete. Jedno od takvih mesta je Cafe Florian. Osnovan 1720. godine, kažu najstariji kafić ovde u Veneciji, na trgu San Marco. Ovde odsedaju svi najpoznatiji, ovde sedi svetska elita. Imate pogled na baziliku, živu muziku i zaista uživate u jednoj pravoj legendi. Ali da biste uživali u pravoj legendi, računajte da je najjeftinija kafa, najjeftiniji espresso, morate platiti 7 evra. Najskuplja kafa je čak 18 evra. Tako da ako hoćete da zaista uživate u svemu ovome, morate to dobro da platite. A ako ne želite da plaćate porez na poznate, onda treba samo malo da prošetate par stotina metara dalje od trga. I evo, mi smo sada seli ovde, espresso košta 2 evra, tiramisu košta 6 evra. Međutim, obratite pažnju, espresso košta 2 evra ako odete na šank, platite i sami sednete ovde. Ako čekate da vas konobar usluži, onda plaćate 4,5 evra. Svuda se plaća ta dodatna usluga i tako, bukvalno u svim kafićima okolo. Negde će naći espresso za 1,5 evra, ali ako sednete, onda košta 7 evra. Dakle, obratite pažnju kako je vrsta usluga. Inače, ovo mesto gde se mi nalazimo zove se Galerije Fonda Tedeschi. To je nekada bio otvoreni trg, sada je zatvoren, pretvoren mali tržni centar. Ovde je fino klimatizovan, imate besplatan toalet i kao što vidite možete da se okrepite, a onda odavde nastavljate istraživanje dalje. A obilazak Venecije je jedini pravi ako ste iznajmili gondolu i gondolijera.
35 minuta vožnje košta 80 evra. Doduše, u gondolu staje 5 ljudi, pa ako putujete sa prijateljima, možete da izdelite taj trošak nekako. Ovakvih stanica za gondole imate na desetine svuda po Veneciji. Stanete, sačekate red, ukrcate se i on vas vozi 35 minuta i istovori vas negde drugo, ali opet sve ovde blizu, tako da se lako stigne s kraja na kraj. Još jedna vrsta gradskog saobraćaja u Veneciji je takozvani traghetto. Praktično, stare gondole koje više ne služe za turiste, one se lepo preurede, odnosno skinu svi oni ukrasi i onda prevoze za samo 2 evra, tačno preko puta kanala. Dakle, bukvalno pređete preko. Točkovi. Istražujemo šta donosi Euro 7 standard, da li dizel motori odlaze u penziju. Vozili smo Solaris Urbino 12 Electric, novi veliki točkovi. Sada je vreme da nastavimo našu patrolu. Idemo ka glavnom cilju, ka Riminiju. Odavde brojimo kilometražu kao da nismo svraćali do Lido di Jezero i do Venecije. Dakle, odavde nastavljamo kao da idemo samo pravo do Rimini. Autoput ponovo ima po tri trake sa svake strane. Sada pratimo putokaz za Veneciju i Milano. Isključenje prema Veneciji je na 734. kilometru, a odmah posle je i prva pumpa gde smo našli metan po ceni od 1,44 evra. Evo nas i nadomak Padove i ovde moramo da se isključimo sa autoputa koji nas vodi prema Milanu. Dakle, sada skrećemo desno, piše Bolonja, piše Padova zona industrijale. Dakle, računajte i ovde na samom skretanju uve da bude kolone i zastoj jer dosta ljudi ide upravo u tom smeru. Sada smo praktično na obilaznici oko Padove i odmah nas čekaju radovi, sužene trake i vožnja kroz veliku gužvu. Na svu sreću, to traje kratko. Naravno, i u nastavku i na ovom autoputu sistem Tutor za meranje prosečne brzine je u funkciji, tako da obratite pažnju koliko brzo vozite. Sada se konfiguracija puta ponovo promenila i sa svake strane imamo po dve trake sa zaustavnom. I dalje pratimo putokaz Bolonje. Već smo pomenuli sistem merenja prosečne brzine u Italiji i evo predloga i za naše putare. Zašto i mi ne bismo imali ovako gde god su kamere da lepo piše da se meri prosečna brzina? Jasno je da su naši vozači već obavešteni o postojanju sistema merenja prosečne brzine. Jasno je da je zakonska obaveza da se brzina poštuje. Ali zašto ne bi ljude podsjetili barem povremeno da su kamere tu i da rade? Poštenije. Napuštamo regiju Veneto i ulazimo u Emilia Romagna. Reka Po je granica. I u Italiji su putari kao i kod nas. Kad završe radove, onda zaborave neke linije, neke ne prefarbaju, neke se malo ostave sa strane i onda su vozači naravno ponekad zbunjeni. U Italiji se vozi brzo i gužva je na autoputu i zato koliko god gledate napred, toliko gledajte i u retrovizor. Kad hoćete se uključite u levu traku, to nije tako jednostavan proces. Auto ide za autom, kao što vidite. I onda kad vidite prostor, dajte migavac i dodajete ozbiljno gaz. Ne gnjavite, jer će vas bukvalno pojesti ovi iza vas kako dolaze. Za nas koji volimo automobile i automotosport, Italije je pravi raj. I zato ako putujete ovuda imate zaista šansu da vidite mnogo toga. Upamtite ovo isključenje, Bolonja, Interporto. Ako se tu isključite, imate priliku da dođete do jednog malo poznatog, zaista atraktivnog mesta. Nešto malo manje od 5 km udaljeno od autoputa čeka vas muzej Ferruccio Lamborghini. To nije zvaničan fabrički muzej, on je dosta dalje odavde. Ovo je manja privatna kolekcija posvećena osnivaču kompanije i nekim interesantnim modelima iz istorije Lamborghinija. I mi vama predlažemo da stanete ovde, napravite pauzu, obiđete muzej, a pre nego što ga mi obiđemo, umesto vas, da vidite šta sve tu ima, želimo da vam podelimo nekoliko poklona, kao što ste već navikli u našim patrolama, zajedno sa Automoto Savezom Srbije, kompanijom koja duže od 100 godina brine o našim vozačima, delimo vam 5 paketa pomoći na putu, 4 super članske kartice.
Ovo je kartica koju na poklon dobijaju svi oni koji imaju kasko osiguranje Automoto Saveza Srbije, odnosno osiguranje Automoto Saveza. I ovo je kartica koja inače košta jedno 3000 dinara, ali ako je kupite online na online shop Automoto Saveza možete da uštedite 10%. U svakom slučaju, danas se može dobiti besplatno od nas. Takođe, delim vam jedan premium Evropa paket, ozbiljno skup paket koji čak donosi besplatan prevoz iz inostranstva ako auto ne mogu da vam poprave, vrate ga lepo do kuće. Njega takođe možete kupiti online uz uštedu 10%, a danas ga od nas dobijate besplatno. Kako dobijate besplatno? Kao i do sada, u opisu ispod ovog videa potražite šta je zadatak, igrajte se malo sa nama, budite maštoviti i eto prilike da osvojite jedan od ovih poklona koje vam deli Automoto Savez Srbije. A mi sada polako krećemo da obiđemo ovaj mali muzej, umesto vas da vam damo inspiraciju da i vi ovde napravite kratku pauzu. Muzej je osnovao Tonino Lamborghini, sin čuvenog osnivača kompanije. Otvoren 2014. godine, muzej obuhvata kompletnu privatnu kolekciju porodice, sve ono što nije otišlo strancima u ruke sa prodajom kompanije. Tu je čak i originalni nameštaj iz kancelarije Ferruccia Lamborghinija. Priča počinje od prvog traktora, Carioca, kojim je Lamborghini želeo da pokrene posleratnu Italiju, a stiže do prototipa 350 GTV iz 1963. prvog sportskog automobila ove kuće. Legendarna Miura iz 1966. je nezaobilazna, baš kao i Countach, ali i Lamborghinijev motor koji je pokretao bolide Formule 1, Minardija i Lotusa. Ako baš žurite, računajte da za manje od jednog sata nećete videti sve što nudi mesto posvećeno čoveku koji je, kako mnogi tvrde, pobedio Ferrari u igri najbržih automobila koju je sam Ferrari smislio. Pakete za šlep i pomoć na putu Automoto Saveza Srbije možete kupiti sada skeniranjem ovog QR koda koji vidite. Pored super članskog i premium Evropa paketa o kojima smo govorili u emisiji, na AMSS web shopu možete kupiti i premium Srbija paket sa kojim ostvarujete pogodnosti i šlep u neograničenoj kilometraži širom Srbije. Ukoliko uskoro krećete na letovanje, ne zaboravite i putno zdravstveno osiguranje Automoto Savez osiguranja koje možete kupiti skeniranjem ovog QR koda. Zaključenjem polise putnog zdravstvenog osiguranja Automoto Savez osiguranje preuzima brigu o vašem zdravlju za vreme trajanja putovanja i vi ste 24 časa osigurani. Vraćamo se na autoput i prilazimo Bolonji. Do sledećeg isključenja imamo malo više od 4 km. Kao što vidite, stojimo u koloni. To je svakodnevica u Italiji, nemojte da vas iznenadi, samo spremite čvrste živce. Mada, možda je bolje da smo ipak krenuli za Grčku. Na prilazu Bolonje obratite pažnju na putokaz na kojem piše Ancona. To je smer kojim treba idete, jer ako gledate samo navigaciju, ona će vam govoriti da izađete desno. Ali možete pogrešiti tako što ćete izaći jedno isključenje ranije desno i onda dospijete na ovaj paralelni put ovde s desne strane. To je obilaznica oko Bolonje. Naravno, vi ćete i tom obilaznicom da se vratite nazad na isti ovaj autoput na kojem smo mi sada. Ali zašto da izlazite da plaćate putarinu pa se onda vraćate? Ovo je direktni i brži put. Ko je izašao jedno isključenje pre, on će se naći ovde sa desne strane i tu imate putokaz Ancona i praktično vozite paralelno sa autoputem na kome smo mi i posle će sve to da se spoji, ali kao što rekoh, lakše i brže vuda da ne plaćate putarinu i nemate 100 tih rampi i prelaza. Za razliku od autoputa koji je išao od Padove prema Bolonji, sada konačno imamo ponovo tri trake i nešto se lakše vozimo, ne možemo da kažemo da je mnogo lakše jer je izuzetno velika gužva. Srednja i desna traka rezervisane su uglavnom za kamione i za automobile koji idu stotina kilometara na čas. A ovi pored nas prolaze 130, svi onako u jednoj koloni kao da su vezani kanapom. A sada stižemo do mesta koje ne smete da preskočite čak i ako žurite. Kraljica među trkačkim pistama na čitavoj planeti. Ovde se isključujemo da bi posetili autodrom Enzo i Dino Ferrari, čuvenu pistu Imola.
što je to legendarno mesto, jedna od retkih pravih staza projektovanih za prave vozače, ne samo za show program. Imola je zapravo mesto na kome se već decenijem odigravaju najljuće bitke najpoznatijih asova kako u automobilizmu, tako i u motociklizmu. Ali kada dođete ovde, ako želite da doživite nešto, probajte da pronađete putokaze gdje piše direcione. Dakle, ne idete u padok, ne idete tamo gdje u trkači, već dolazite u direkciju staze. Stižete na jedan mali trg, Piazzale Ayrton Senna, i tu dolazite do kancelarije turističke agencije Imola Faenza. I tu se zapravo obraćate za sve što vas zanima. U samoj turističkoj agenciji, naravno, možete da kupite neke suvenire, da vozite simulator, da iskusite Imolu na jedan virtualni način, ali ono što je najvažnije, možete da startujete odatle svoju turu stazom. Kako to funkcioniše? Evo, pogledajte gde ja sada stojim. Ovo je jedno od mesta koje vi možete da doživite. Tako što, recimo, zakažete pešačku turu, 18 evra po osobi, i oni vas malo provedu kroz boksove, provedu vas kroz padok, da vidite kako se to izgleda, izađete ovde na startnu ciljnu liniju, malo se fotografišete, jedno sat vremena prošetate i to je vrlo interesantna priča. Još interesantnije jeste da imate turu koja vas vodi duž čitave staze. Dva kruga stazom u jednom kombiju, dakle ide lagano, staje se na dosta mesta da biste vidjeli najčuvenije pozicije, da biste stajali na sred staze kuda voze svi ti svetski asovi i da biste naravno napravili najlepše moguće fotografije. Takva tura košta 35 evra po osobi i traje 1 sat i 15 minuta. Doduše, nijednu drugu turu ne možete dobijete tako što samo pojavite ovdje u turističkoj agenciji i kažete mi bi sada se šetamo. Nego morate pre nego što krenete da pošaljete email, dakle preko njihovog web sajta, i da se najavite, kažete nas ima toliko i mi bi turu da doživimo tad i tad. Jer staze je vrlo često zauzete i ne možete baš da vidite sve, jer kad ode neki veliki događaj, onda naravno tura nema. U svakom slučaju, bitno je i koliko vas ima. Jer ako su barem 4 osobe, možete dobiti ture po tim normalnim cenama. Ako su manje od 4 osobe, to su onda takozvane VIP ture, to je nešto skuplje, malo drugačije organizovano i pitanje da li nam se isplati. U svakom slučaju, čak i ako sve to zaboravite, sve te ture, sve te obilaske, samo banete ovde, ono što ćete dobiti jeste ovako jedna lepa mapa sa svim pristupnim putevima, da znate kuda možete i vi sami da priđete najpoznatijim krivinama, da ih vidite, da se fotografišete i na koji način da dođete do jednog mesta koje svaki pravi ljubitelj, pre svega Formule 1 i generalno autosporta, trebalo bi barem jednom u životu da poseti. Legendarni Ayrton Senna, šampion zbog koga sam ja počeo da gledam Formulu 1. 1. maja 1994. godine izgubio je život upravo ovde na pisti Imola, u krivini Tamburello, koja je bila jedna vrlo brza leva krivina. Danas više nije tako, danas je to prepravljeno mesto, nalazi se upravo s ove strane ograde. Hiljade poklonika iz čitavog sveta dolaze ovde na pistu da vide njegov spomenik, da ostave poneku poruku iz poštovanja i da svi kažu Senna je bio najveći. I od kada njega nema, Formula 1 nije ista, bez obzira ko je šampion. Da biste stigli do spomen obeležja, morate da pratite mapu koju ste dobili u turističkoj agenciji na ulazu na stazu i da prođete puteljcima tako što ćete ući u sredinu same staze, u veliki park Aqua Minerali. A nedaleko odavde nalazi se spomen obeležje još jednom velikom šampionu. Jubilarni Voltage Top Speed, aktuelno kako će država rešiti punjač na svakoj pumpi. Uporedni test Ford Mustang struja protiv benzina, novi Voltage Top Speed. Vraćamo se nazad na autoput, ali brojimo kilometre kao da nismo svraćali na Imolu, dakle kao da smo nastavili pravo prema Riminiju, odnosno prema cilju naše patrole. Odavde pratimo putokaz Ancona i Ravenna. Put je i dalje u odličnom stanju. Benzinskih pumpi ima dovoljno, ali je gužva i dalje velika. Rimini. Evo ga, stižemo. Prvi put vidimo tablu za Rimini na autoputu, ali nemojte izaći ovde u Rimini sever, nego produžite još jednu petlju dalje da biste zapravo izašli mnogo bliže centru grada. 10 km kasnije stižemo do pravog skretanja.
to je to. Stižemo na cilj naše patrole. Evo ga, isključenje Rimini jug. Dakle, ovde silazimo sa autoputa i idemo pravo do mora, pravo na plažu. Čim smo se isključili, plaćamo putarinu 30 evra i 10 centi i držimo desnu stranu puta. I nakon jednog kilometra ulazimo u Rimini. Ako ste mislili da je plaža u Lido di Jezolo velika, onda pogledajte ovo. Plaža u Riminiju dugačka je 15 km i tu je čak na momenti preko 100 metara širine sitnog peska na desetine hiljada ležaljki. A kada dođete ovde, sačekajte vas pravila koje su bitno drugačije u odnosu na ono što ste navikli možda ako ste putovali do sada u Grčku, u Tursku ili u Crnu Goru. Pre svega život počinje na šetalištu. S jedne strane su hoteli, restorani, s jedne strane je grad, ovde između do pešaci i biciklisti masovno, a onda počinje plaža. Plaža je izdeljena na sektore, dakle svaki sektor ima svoj broj, počinje od 1 i ide uveliko preko 100. Ovde kod nas sada pored su sektori 35, 36 i 37. Dakle, znate tačno koji je broj plaže na koje dolazite. Svaki sektor je drugačiji od onog drugog po onome što može da ponudi. Negde su to masaže, negde su bazeni sa toplom vodom, negde su sportovi kao što je ovde, dakle odbojka, fudbal, teretana, zabava počinje i pre nego što dođete do vode. Naravno, na samom moru, imate i sportove, imate i sve drugo što vas inače čeka na jednoj standardnoj plaži, ali pogledajte kako ovo izgleda, dakle zaista kao jedan mali grad. Tu su i kabine za preslačanje, i restorani, dakle ne treba vam apsolutno ništa, sve je tu, ne morate nigde da izađete ceo dan. I ono što je takođe interesantno jeste ako ste u nekom boljem hotelu koji je malo skuplji i već vam je sve uračunano na tu cenu koju ste platili, onda dolazite na plažu i imate svoju ležaljku i nemate nikakvih problema. Upravo plaže za mene su posvećene nekim hotelima, ovde ih je jedno desetak na spisku i njihovi gosti dolaze ovde se besplatno kupaju. Takođe, besplatno možete da se kupate ako odete neki od javnih sektora plaže. Ima delova koji nisu zakupljeni, dakle koji su prazni, tu donesete svoj suncobran, svoj peškir i uživate. Ali najveći deo plaže zapravo je okupiran ovako i o njemu brinu pojedinačne firme, kažu ih ima preko 250. I kad dođete ovde, ipak ćete morati nešto da platite. Cena ležaljki zavisi koliko su daleko od mora. Najjeftiniji komplet od dve ležaljke i jednog suncobrana, to su one poslednje, onim poslednjim redovima, 80 metara daleko od mora, koštaju 20 evra dnevno. A najskuplje, najbliže moru, koštaju 30 evra dnevno. Mada, ako ih zakupite na 7 dana, recimo, onda možete da uštedite. Pa tako, najjeftiniji komplet od dve ležaljke i jedan suncobran, treba da platite 120 evra za 7 dana. To uopšte nije malo. Ali šta onda dobijate? Dobijete rezervisano svoje mesto, znate tačno koji je vaš park, koji je vaš broj, gde se nalazite i ne morate da žurite kad god dođete, to mesto vas čeka. Pri čemu, kako ćete odabrati plažu? Zavisno od toga šta su druge usluge, jer na većini plaža neke usluge su besplatne za one koji su već zakupili ovde ležaljke i suncobran. Pa onda, zavisno šta volite, koje sportove više cenite, onda ćete ići na tu plažu jer je tu nešto besplatno što vi želite da iskoristite. A to samo znači da ćete, nažalost, ponekad morati od svog hotela da pešačite malo duže da biste stigli do onog sektora koji je vama interesantan, do one plaže koja je vama milija po onome što ima da ponudi. Turizam u Riminiju datira još od polovine 19. veka. Gradnja velikih hotela kreće na startu 20. Tako da se slobodno može reći da Italijani u ovom kraju znaju da ugoste turiste najmanje 150 godina. Mada ne možemo reći da je Rimini isključivo turistički grad. Ovo je grad u punom smislu reči sa svim dobrim i lošim stranama. Neće vam nedostajati ni jedan sadržaj velegrada, a isto tako ako niste u samu obalu, prizor koji je pred vama nimalo ne podseća na primorje. Ipak, kada priđete plažama, prizor se i tekako menja. Hoteli jedan do drugog, veliki hoteli, široke ulice, prepune prodavnice i restorana, sasvim drugačija priča. Istina ne tako upakovana i slatka kao u Lido di Jezolu, već više bučna, aktivna, na momente i neuređena. Zabava po ceo dan, to je Rimini. Ali Rimini je i još nešto, grad bicikala. Na sve strane se može stići biciklom i to na prilično organizovan način. Mada čak i tamo gde nema staza, biciklisti bez pardona zauzimaju svoj prostor. Staro gradsko jezgro sa tvrđavom nije veliko, ali je kao i ostatak grada raznovrsno i vrlo živo u svako doba dana. Ovaj most, Tiberijev most, sagrađen je pre 2000 godina, ima posebno zanimljivu priču.
Do pre samo dve godine i dalje se koristio, preko njega su išli kamioni i autobusi, da bi tek u novije vreme bio pretvoren u pešačku zonu. Ali Rimini nisu samo plaže i hotele, Rimini je mnogo više od toga, pogotovo za one koje poznaju barem malo istoriju filma. Ovo je rodni grad legendarnog Federica Fellinija, čoveka koji je ispisao stranice istorije filma. I mi se nalazimo u Grand Hotelu ovde u Riminiju, iza mene prelepi objekat izgrađen 1908. godine, zato što je baš ovo mesto na kome je Fellini provodio mnogo vremena. I vi možete, ako dođete u posetu Riminiju, da sednete ovako u baštu Grand Hotelu i da uživate u istoj atmosferi u kojoj je i on uživao. I upravo Fellini u čast, hotel je organizovao neobičnu izložbu. Na recepciju dobijete ovakvu mapu i onda pratite brojeve, istražujete hotelski kompleks i posećujete mesta koja su vezana upravo za Fellinija. I vidjet ćete gomilu fotografija, čak i neke slike koje je lično Fellini naslikao budući se bavio slikarstvom, a na svako važno mesto imate jedan totem sa malom pričom i sa QR kodom koji treba da skenirate da biste saznali još nešto više. Tako da obiđete ovo i uronite u priču o Felliniju. Ali to je samo početak, da biste uronili u priču o Felliniju, morate dodati samo malo dalje odavde do samog centra Rimini. Pre samo dve godine, avgusta 2021. Rimini je dobio muzej posvećen Felliniju. Godinama se pričalo o tome i odvojena su velika sredstva, čak 12 miliona evra, da se restaurira deo tvrđave u kojoj je muzej i na jednom mestu sakupe originalni kostimi, delovi scenografije. Zapravo da se na neki način rekonstruiše atmosfera Fellinijevih filmova. Kada neko osvoji sve što se u svetu filma osvojiti može, od Zlatnog glava u Veneciji, preko Palme u Kanu, sve do Oscara u Americi, i to više puta, jasno je da čak i oni koji ne poznaju istoriju filma treba da upoznaju njegov rad, makar i kroz posetu muzeju. Međutim, čitav stari deo Riminija je na neki način posvećen Felliniju. Kada šetate kroz uske ulice, vidjet ćete murale na zidovima sa scenama iz njegovih filmova, kao svojevrstan muzej na otvorenom. Rimini se nalazi u oblasti Emilija-Romanja. Zašto je to važno? Zato što iz ove italijanske pokrajine potiče sva najpoznatija italijanska hrana koju mi prepoznajemo širom sveta. Na kraju krajeva parmezan je odavde i čuvene pršute su odavde, lazanje je odavde. Tako da gde god da sednete sigurno nećete loše jesti. Dakle, apsolutno se ne brinite oko toga. Doduše, pitanje je koliko će to da platite. Recimo, ako na jedno mesto naručite picu, platit ćete 8, 9, 10 evra, a na drugo mesto koje je kilometar dalje platit ćete 15 evra. Dakle, birajte dobro gde sedate. Recimo, u restoranu na plaži, kako se mi sada nalazimo, platit ćete kafu euro 80, 2, 2,5, možda čak i 4 evra ako je neka ona specijalna s nekim dodacima. Platit ćete sokove od 4 do 5 evra, što ušte nije jeftino. Takođe, ako hoćete pojedete nešto, jelo od mesa ili jelo od ribe, od 13 do 20 evra. A ono što mi preporučujemo jeste da probate ovo što stoji upravo sada ispred mene. Ovo je pijada ili pijadina, zavisi koga pitate. O čemu se radi? Italijanska brza hrana. Tanko testo, kružnog oblika, savijeno i napunjeno najrazličitijim mogućim stvarima. Ovdje imate samo povrće, ovdje imate meso od sabljarke, ovdje imate sir i šunku. Postoji 99 vrsta pijada u nekim restoranima. Dakle, toliko su maštovite sa čim se mogu da napune. Bilo slano, bilo slatko. To je italijanska brza hrana, tradicionalna, tipična. Tako da, ovo ćete najčešće pronaći i na plažama i u restoranima i usput negde ako šetate ili ako se vozite. I ovako nešto, evo, ova dva pačeta, platit ćete otprilike 8 do 9 evra na ovako mesto, gde je malo skuplje, ili nešto manje ako jedete negde drugo. U svakom slučaju, cene su vrlo šarolike i za istu stvar možete platiti i vrlo jeftino i vrlo skupo. Kome su plaže dosadile, u okolini Riminija ima toliko mogućnosti za zabavu da je samo pitanje da li ćete se provozati 5, 10 ili 50 km da bi stigli do sve veće atrakcije. Jedno od posebnih mesta je Oltremare tematski park, 20 minuta vožnje od centra grada.
To je sve u jednom, prilika da vidite jata šarenih papagaja, opake orlove, upoznate dinosauruse, ali i da se okušate u adrenalinskom parku. Ipak možda najlepša stvar je prilika da se divite veštini i vratolomijama delfina. Nekoliko puta dnevno održava se svojevrsni show program, a u međuvremenu možete i bliže da uživate u elegantnim sisarima koji plivaju pred vašim očima. Iako je već sam Oltremare park dovoljan kao celodnevna zabava, odmah pored je i park Aquafun, jedan od najpoznatijih akvaparkova u Italiji sa preko 3 km tobogana i brojnim bazenima. Stalno nas pitate da vas vodimo na neke nove patrole, na neke nova mesta. Evo nas u Riminiju, a odavde možemo da idemo gde god hoćete u Italiji. Evo recimo 3-4 sat, evo nas stigli smo do Rima, evo za 2 sekunde stigli smo do Vatikana i možemo bukvalno gde god hoćemo kroz čitavu Italiju, zato što se nalazimo u parku minijatura, upravo ovde pored Riminija, koji postoje već 53 godine i koji može da vam prikaže bukvalno sve najpoznatije građevine iz čitave Italije. A ako vam ni to nije dosta, imate jedan voz koji je vozio do krug, možete iz vazduha da razgledate italijansku čizmu i na kraju kraja da uživate u preko 300 minijatura. Ono što je posebno interesantno, o svemu ovome brine se vrlo pedantno, tako da pored svake građevine stoji vegetacija onakva kakva je u tom kraju, dakle, građevina. Preko 500 minijaturnih stabala ovde živi već 53 godine, tako da nije ista vegetacija na Siciliji ili negde na severu Italije i to sve možete da doživite upravo na ovom mestu. Inače, park je veliki, pruža mogućnosti da se i odmorite, da budete u hladovini, da nešto pojedete, ali i ne samo to. A u parku minijatura i nešto malo veće, replika Venecije u razmeri 1:5, tako nam kažu, tako da imate priliku da se gondolom provozate kroz venecijanski Grand Canal. Još jedna atrakcija u okolini Riminija, vredna truda i vožnje, je pista Misano Adriatico. Legendarna staza na kojoj se vozi svetski superbajk šampionat i na kojoj čak i Ducatijev fabrički tim testira svoje nove motocikle. 15 km od centra Riminije, dakle nije daleko, možete da uživate ako ste ljubitelj automotosporta kao što smo i mi. Ali ono što treba da znate jeste da pista može se posjetiti na jedan od dva načina. Ili ako ima nešto na staze kao što je danas, dakle ne možete da se vozite, dođite lepo, parkirate se i popnete se ovako na terasu, razgledate malo ili idete okolo na neka od ovih brda da biste mogli da imate neki drugi pogled, neku drugu krivinu. Ili pogledajte na internet sajtu njihovom, dakle visitmisano.it, kada su zvanični datumi kada se organizuju obilasci staze i onda dobijete električni bicikl i vozite se cijelom stazom zajedno sa grupom i sa vodičem koji objašnjava šta ste to videli. A na pisti Misano funkcioniše i BMW Driving Experience, tako da možete dobijete trening sportske vožnje upravo na ovoj legendarnoj pisti. Međutim, ne morate ići do Misana. U centru Navak, BMW instruktor, vaš suvozač na BMW Empower Experience trenizima toko čitavog jula meseca, a boga mi postoji i veliki broj termina u avgustu, tako da ako vas to zanima, odete na navak.rs, pogledate programe tamo u sekciji sportska vožnja i zakažete termin kojem odgovara. I to na našoj novoj Navak stazi, imat ćete priliku da vidite kako izglede nove krivine i kako izgleda nova pista koja se upravo završava. Čitajte o svetu najboljih polovnjaka. Novi magazin Young Timer. Testiramo, poredimo, ocenjujemo automobile stare od 5 do 25 godina. Young Timer. Jedan od izleta koje dok ste u Riminiju ne smete da preskočite jeste odlazak do San Marina. Minijaturna država na vrhu planine Titano, nama poznata po tome što Italiji daje 12 poena na Euroviziji i što smo ih redovno tukli u igrama bez granica, svakako je mnogo više od toga. Kada posle 40 minuta vožnje stignete do ulaza u stari grad i krenete u šetnju po kamenim ulicama, delovaće kao da ste zalutali u neku bajku. Nekom po prizorima, po pejzažima, a nekome i po cenama, jer je u San Marinu sve jeftinije nego u Italiji. I gorivo, i hrana, pa i parfemi. Iako većina želi da do samog starog grada dođe automobilom, mnogo je atraktivnija opcija da ostavite auto negde niže, a da se do vrha popnete gondolom. A
upravo sa grupom srpskih turista ovdje u San Marinu zatekli smo gospođu Tanju Lazarević. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Vi ste kao partner agencije Viva Travel svaki dan ovdje negdje u okolini. Pa da kažem, manje više. Šta je to što naši ljudi više vole kad dođu? Da li dolaze više oni koji sede na plaži i uživaju u moru ili dolaze istraživači koji vole da negdje zuje na oko? Pa više dolaze ljudi koji žele da bude na moru, da se odmore, da se provode nego što obilaze. Mada od Riminija na 10 km imate Riccione, Sant'Arcangelo, mnogo mestašaca slatkih gdje se organizuje non stop nešto i gdje mogu da provedu verovatno svako veče različito. A koliko zapravo naši ljudi često dolaze ovdje? Koja je to glavna sezona? Da li već u junu počinju ili počinju kasnije? U junu sa ekskurzijama. Je sada dosta maj, jun ekskurzije, ali obično juli mjesec. Juni, juli, jer su u junu cene jeftinije. Sezona je u julu, tako da svako prema sposobnostima i ono što želi da potroši, bira period u kome dolazi. Kada spominjemo cene, možemo da poradimo slobodno Grčku i Rimini, pa, kao nešto je moglo da bude panda. Malo skuplja, pošto ovdje nemaju da izdaju stanove. Ovdje ne izdaju stanove pa da neko kuva, već je sve to organizovano, ali mnogi mali hoteli, to su familije koje drže te hotele, znači unutra mogu da jedu za ručak, za večeru ili da biraju. Imaju ceo pansion u dogovoru sa familijom. Ceo pansion u dogovoru sa familijom, tako da se to izgleda. I samo da objasnimo našim gledalcima, zgrada iza vas je tačno šta, to je parlament. Da, parlament, da. Upravo smo vidjeli smenu straže, tako da je to jedna od atrakcija. I to je jedna od atrakcija koju mogu da vide u Rimini, da je izuzetno interesantna. Viste, hvala vam. Hvala i vama. Inače, ova smena straže ispred parlamenta je jedna od turističkih atrakcija, baš kao i mogućnost da uđete u samu zgradu. Da vidite gde se dočekuju ambasadori, gde sede poslanici i kako izgleda rad jedne od najmanjih država na svetu. Parlament ima 60 poslanika, a predsjednika menjaju na svakih 6 mjeseci. Zanimljiv detalj iz skupštinske sale je kamin, jer su se po tradiciji familije koje su vladale ovim krajem okupljale oko kamina radi dogovora, pa je tako i danas. Doduše, nekim turistima, kao što je naša ekipa, pruža se i mogućnost više. A na kraju obilaska ukazali su nam zaista posebnu čast ovdje u San Marino. Dozvolili su nam da izađemo na terasu parlamenta, odakle se predsjednik San Marina obraća građanima. Na samom kraju emisije vraćamo se na mjesto odakle smo počeli obilazak Riminija. Vraćamo se na plažu jer želimo da vam pokažemo još jednu interesantnu stvar. Naime, duž čitave plaže imate veliko šetalište, prostranu biciklističku stazu i jednosmernu saobraćajnicu, tako da možete dođete do vaše omiljene plaže. Zbog ovog ovdje koncepta, Rimini mnogi zovu Los Angelesom Jadrana, ali ne samo zbog toga. Rimini je sesište žurki, koncerata. Rimini je živ, zabavan, kao i uglavnom svaki italijanski grad koji je orijentisan na turizam. Naravno, bit ćete možda razočarani nekim sitnicama, neki delovi grada su malo stariji, neke ulice su malo oronule, ali to vam je sve deo Italije. I ako ste navikli na plaže u Grčkoj, na mala mjesta u Crnoj Gori ili na velike rezorte u Turskoj, ovdje se verovatno nećete snaći. Morat ćete shvatiti da je ovdje letovanje malo drugačije. Imate mogućnost da budete na plaži, vidjeli ste kako to izgleda, ali posle 2-3 dana kada se dobro odmorite i naspavate, štete sedete tu. U krugu od samo 50 km od Riminija imate toliko mnogo stvari da vidite i zato svog limenog ljubimca lepo uzmete i put pod noge. Mi smo danas pokušali da vam damo samo inspiraciju za to istraživanje, jer trebalo bi nam nekoliko cijelih emisija da dočaramo šta sve ovdje okolo ima. I zato se dolazi u Italiju. Italija je prebogata za sve one koje vole i istoriju, i kulturu, i automotosport, i zabavu. Imate svega i neće vam ničega nedostajati. Samo skrećemo pažnju, gledajte dobro koji hotel birate, gdje sedete da jedete, gdje točite gorivo, jer sve zajedno može da bude jeftino kao da ste otišli u Grčku, a može da bude i veoma, veoma skupo kao nekoj drugoj prestižnoj destinaciji, tako da to zavisi samo od vas. Pre nego što krenete na putovanje, delimo vam nagrade, imamo 5 kompleta, zajedno sa našim prijateljima iz kompanije MOL, delimo vam 4 litre ulja i MOL plus karticu za 2000 dinara, odnosno bodova za kupovinu na MOL pumpama. Ako želite jedno od ovih 5 kompleta, idite na našu Instagram stranicu, tamo vidite šta je zadatak, budite brzi, tačno odgovorite i imajte u vidu da se vama vaš odgovor uvek pokazuje kao prvi, a da mi kao vlasnik stranice možemo da sortiramo odgovore po vremenu dolaska i šta Instagram kaže, koji su prvi 5, mi njima dodeljamo nagradu. Nemamo način drugačije to da odradimo. U svakom slučaju, ako i ne osvojite ništa sada, bit će sljedeći put, uvek delimo nešto novo, a ne zaboravite, do kraja sezone imamo još najmanje jednu lepu patrolu. Bilo je to sve za danas. Hvala na pažnji, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao tutti!